Guardian je preneo delove, mi smo malo napravili problem tom prilikom jer rekao neke stvari za koje nije mislio će stići do Engleske, a stigle su u roku od jednog dana i ono, bilo je ta fora, ali to je taj intervju urađen na foru, bukvalno, jasno, znamo gde sedi čovek, otišli smo tamo i nacrtali se, znaš kako je, pa ne može sad. Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Netokracijenog Office Talks podcasta. Ja sam Marko Crnjanski, a sa mnom su danas u epizodi moj kolega Marko Tadić i naš gost Vladimir Kečkaš. Vlado, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Jako mi je lepo ovde, skoro kao u kladionici. Super, drago nam. Ajde, mislim, evo, za početak čisto da uvedem, da publici objasnim. Ti si neko ko okuplja preko 70.000 ljudi, čini mi se onako generalno na internetu i na Instagramu i na sajtu, ljudi koji vole fudbal generalno i klađenje. Pa nas ono zanima, ja smo radili tekst i intervju, pa nas zanima, ajde na početku da sada i ovim putem, kroz ovaj format zapravo, objasnimo kako si ušao u taj svet, kako dobiješ kreativu za svoje postoje. Znam da fudbal voliš još od 7. godine i da na fudbal gledaš kao na neku filozofiju života zapravo. Tako, kako je sve to počelo? Da, kako su počeli Borazers net i engleski fudbal? I engleski fudbal. Ako imaš još neko, mislim da imaš još neke stranice koje su aktivne. Da, i tek će ih biti. Po principu, engleski fudbal je nastao sa mojim drugarom Duletom, to je bilo 2013. godine i prosto imali smo tu neku potrebu da kažemo ono što do tada niko nije pričao. Malo smo se bili više fokusirali na niže lige, na neke zanimljivosti koje do tada nismo mogli da pročitamo, jer manje više do tada, pa i sada, ajde, prevlađuje taj mainstream, jer on proizvodi i engagement i sve kako to ide na društvenim mrežama, mi smo išli nekim drugim putem i eto, to se pokazalo kao nešto zanimljivo, da su to ljudi prepoznali, da im se svidelo. Burazers je nastao dosta kasnije, tipa 5 godina kasnije, i on je nastao nakon perioda u kojem sam već radio u kladionici kao bookmaker i gde sam uplovio, ajde da kažemo, marketing. I on je takođe nastao iz te neke potrebe da ispričam nešto što do tada niko nije pričao. Srbija jeste takva zemlja da ljudi vole da se klade i znaju da se klade ili ne znaju, kako već ko posmatra, ali ne znaju puno samoj materiji, u smislu kako dolazi se do tih kvota, kako funkcioniš obrada tiketa, mislim, te neke gluposti. I ja sam eto kao hteo da im to malo pojasnim, približim kroz neki moj način i moj neki sleng koji funkcioniše već neko vreme. I kasnije smo, prošle godine čini, smo kreirali i fantasy gang, gde smo hteli da odvojimo tu fantasy priču od samog fudbala, jer smo shvatili da možda malo prenatrpavamo one ljude koji ne igraju fantasy, nije im toliko zanimljivo, i prosto hteli smo te dve priče da odvojimo. I na kraju krajeva imamo i neki plan sa tim fantasy gangom, možda da se izađe i u svet, šta znam, zašto ne. Tako da vidjet ćemo kako će to da funkcioniše. A što se tiče kreative, inspiracije, prosto, kao što si rekao, volim fudbal, ono, od 7. godine ćale me zarazio, kao i većinu ljudi koji prate fudbal. Sećam se, 7 godina sam imao, dobio sam prvi dres Milana, onaj Opel. To jeste bio lep dres. Jeste, možda jedan najlepši, da. Možda smo malo nostalgični ili nismo, a? Pa ne znam, meni... Ima i sad lepih dresa. Ima dosta. Vidio sam da je sad, baš sam da je Nike izbacio onaj Brightonov dres, ili izgleda baš lepo. Vidio sam novi dres Dal Hala, koji je skroz crn. Da. Izgleda baš sjajno. Znaš kako, ja sam generalno navijam za Crvenu zvezdu, kao baš onako navijam. To se dešava sada, ne pričam, pošto sad više ne pratim sport, fudbal u Srbiji. Pratim onako dosta stranje fudbala. Engleska liga mi je bila jedna od omiljenih. Englezi i Italijani. Ja mislim da su Italijani, kao smo odrastali, svima bili omiljeni. Pa na Pinku. Jer bili su na Pinku, onaj kombinovani prenos je bio. Sjećam se, tad je ono, Kijevo ušlo isto u ligu, pa je bilo hit. A ja sam generalno najviše volao Totija. I volao sam Romu, i sad volim Romu, pogotovo kad je Mourinho tu. I ne znam, i postoji još jedan klub koji sam jako voleo, to je Arsenal. I ja, to su oni njihovi JVC, ŽVS, kako se čitaju oni dresovi. To su meni bili omiljeni dresovi i jednog igog tima. Ti Arsenalovi dresovi su meni bili baš lepi. Ne znam, to mi je baš onako nostalgija. Ako pričamo o nostalgiji, to su mi najlepši dresovi. Pa i sad su mi najlepši dresovi oni koji su urađeni po uzoru na neki retro fazon. Jesu. To sam teo da kažem, meni je retro super stvar. Nekako mi se čini da sad sve idu nekako ka minimalizmu. Znaš, ono, i grbovi se svode na minimalizam. Ja sam više volao sa ono, više elemenata da ima, i baš kad Milan pominješ to.
ajde ono, mislim da se vratimo, rekli smo Burazers je neko ono zajednica, mislim da imaš oko 44-45 hiljada pratilaca na Instagramu, zajednica koja okuplja ono kladioničare, ljudi koji vole da se klade, koji to prate onako baš do same statistike. Pa ne bih ja rekao čisto kladioničar, ja pratim zato što mi je ultra zanimljiv kontent. To sam baš teo da kažem i to mi je onako poseban kompliment kad mi neko kaže, druže, ja se i ne kladim, ali mi je stranica jako zanimljiva. Da, ja sam ušao tipa kladionicu možda ono 5 puta u životu i nikad nisam igrao ništa ono veliko, nikad nisam ništa ni dobio. Jedno, najbliži u životu sam bio dobio mjesto kad je City pobedio 3-2, ono Aguero kad je dao gol u finalu, ja sam igrao tad na VBA, ili nije na VBA, ne znam s kim su igrali, Park. Queen's Park, i bilo 2-1, ja sam srećan hoće da prođe, ne volim nešto City, ne zato što kao zbog filozofije. Ti si više iz hejta nekog odigra. Pa da, rekao, imao sam nešto, znaš, da Mancini nešto, ja, možda da što, dobro, sad ga svi slave, ali tad nešto nije ulivo poverenje. Pa ne, ni sad ne ulivo poverenje, prosto mislim da dosta stvari se kod njih poklopilo na ovom prvenstvu, tako da na kraju krajeva Mancini je posljednji trenerski angažman u Zenitu, koji ima najveći budžet u ruskoj premijer ligi, bio je peti na tabeli, mislim. Da. E, jeste, tako da ide, znači, kao što sam rekao, meni Burazers neko mesto, znači, ja bih rekao muški klub. Mislim da to mi nemamo dovoljno, znači neka stranica, ti u Americi imaš onaj College Humor, Barstool Sport, koji su bukvalno ono, men's, muške stranice, koji ako si ikad obratio pažnju na, meni video sliči na Barstools. Ako pratiš Dave Portnoy. Pratio sam i pratim i dalje, mislim, i baš pre neki dan okrčio, oni su kačali neke filmove kockarske, ono, pa mi je to bilo zanimljivo. Zato što su oni imaju tipa, ne znam, 13 miliona na TikToku, 2 miliona, samo Barstool, ne pričam, oni imaju, znaš, ono, i podcaste, i ogromnu mrežu, ali to je onaj taj sport, da kažem, na drugačiji način, gde ti možeš da praviš zajednicu oko tih sporta, znači da zajednicu, to je neki muški klub. Slažem se apsolutno i također po meni kod takvih zajednica jako je bitan ton komunikacije sa pratiocima, sa celom zajednicom, zato što sport je često mesto gde se ljudi razmimoilaze i posebno na internetu je mnogo lako da nekog i opsuješ i sve, a sve zbog sporta. Mislim da sport ne služi tome, sport treba da zbližava ljude i onda je jako bitno pronaći neku nit i neku komunikaciju gde, ajde ko, super, u kafani smo, pričamo sportu, zezamo se, da to ne bude nekih teških reči i svega što sport može da prouzrokuje. Tako da, slažem se apsolutno da je muška zajednica, ja bih rekao muška sigurna kuća. Možeš nam objasniš malo sam koncept Burazers, znam da imate i sajt i Instagram, tačnije Instagram koji je dominantan. Da. Sajt i dalje dominantan ili Instagram dominantan, kako izgleda to? Jedno vrijeme bilo popularan je bio i sajt. Jeste, Instagram je dominantniji, ali i sajt je također dobar, međutim, znate kako je, kad dođe leto, sad je malo možda zatišje neko, kao i kladioničarski sajt, to je kao što beleže slabiju posetu preko leta, slabiju igru, prosto ljudi su na odmorima, vrućina je, kome je sad do klađenja, mislim, samo ovaj hardcore su tu, tako da ja verujem da će se i ovaj sajt vratiti na staru posetu već od jeseni, od septembra ili tako nešto, a Instagram je tu, on je, kažem, brz medij, samo ga scrolluješ i pratiš šta ljudi pričaju, tako da je mnogo lakše s te strane. Sajt je također napravljen kada je Instagram profil i ideja je bila da se jedno naslanja na drugo, da to bude jedna homogena priča, ali iskreno da budem, nisam puno radio na njemu što se tiče nekih preferencija i onoga što on nudi, zato što planiramo neke dalje projekte koji će biti daleko unapređeniji od tog sajta, tako da nisam teo da trošim vreme na to kad svakako pravimo nešto drugo i nešto mnogo bolje. Da, i ja sam baš video, mislim, pazi, Instagram ti kao platforma sama nudi prostor da kreiraš sadržaj, da izbaciš svoju kreativnost maksimalno i to je sjajna stvar. Sajt sam s druge strane video da je više kao neki edukativni blog za one koje žele da se upuste u to. Video sam par nekih tekstova, ali ono što je, bar meni, koji, da kažem, ne pratim toliko klađenje, privuklo pažnju jeste upravo Burazers kroz, ne znam, tvoje live-ove na Instagramu, intervjue, valjda si radio sa Mitrovićem, imao si preko 1300-2000 ljudi. Kakav generalno sadržaj ono, kreirate na Instagramu, YouTube-u? Znam da ste imate i crouch casting, je li tako? Casting crouch, da, to je već engleski futbol. To je engleski futbol, da. Tako i to je neki naš vlog, ili kako već hoćete da nazovete, gde pričamo o Premier Ligi, o fantaziju. Sada je to, kažem, opet malo više otišlo u tom smeru fantazija. Iskreno, meni se to ne sviđa toliko, ali
ali pokušat ćemo u sledećoj sezoni, odnosno mm-hmm. sezoni koja je pred nama, da malo i to ublažimo i da napravimo dodatan neki sadržaj koji se tiče onako baš fantazije u glavu i ovo malo više opšte, mm-hmm. opštije mesto za, za pričanje o fudbalu i malo doticanje fantazija i kladionica. Tako da. Možemo na kratko prekratno obraziti generalno fantaziju, ili koliko je porasto u Srbiji i kako uopšte možemo da monetizujemo takav sadržaj kod nas? Jer znam da ove Amerikanci, njima je fantazi baš ogroman i imaju gde ono velike kompanije plaćaju ljude da se uključuju, u smislu postoji nagrade za najbolje, reklamiraju se kroz neke velike zajednice. Kako je uopšte tržište fantazija kod nas i koliko uopšte ljudi vole da igraju tako nešto? I da generalno objasnimo, da ga definišemo na neki način, ono, šta je zapravo? Pa sve veće i veće. Mislim, ja sam fantasy počeo da igram 2010. ili 11. tako nešto, možda 12. nebitno sad, i taj početak i ovo sada ne može da se poredi. Svake godine imate sve više igrača, sve veći hype oko samog fantasy, na kraju krajeva prošle godine su i sve kladionice, ajde kažem sve većina, su u svojoj ponudi imali granice sa fantasy poenima u svojoj ponudi, što je po meni jako dobro, jedan jako dobar iskorak. Tako da, evo, tipa brendovi koji su potpuno nevezani za fudbal, za fantasy, imaju svoje lige gde daju nagrade, tako da, mm-hmm. to tržište je još uvek veliki potencijal, iako je naraslo. Mm-hmm. Tako da verujem da će se i u budućnosti taj trend širiti i mislim da je fantasy veliki potencijal, ne samo kod nas, nego mislim da može da se radi i odavde za svet, ali tako mm-hmm, kažem. Da. Tako da, da ga ono malo samo pojednostavimo, to je ono, ljudi sami sklapaju tim, biraju realne igrače. Ja sam pričao kao da svi znaju šta je fantasy. Da. U principu imate 15 igrača iz premier lige, iz svakog tima možete da izaberete po 3 najviše, mm-hmm. dobijete naravno budžet, ne možete da uzmete sve najbolje, da. I spram nekih realnih učinaka njihovih na terenu tog vikenda vi dobijete poene za golove, asistencije, odbrane, šta god, da. I onako može dosta da vam se, kažem, usere u život i gledanje fudbala i premier lige. Dobro, ali pazi, to zahteva na neki način stručnost da ti pratiš to, pa da. Znači da kalkulišeš prosto ti si... A znaš kako, postoje ta neka nepisana pravila da što manje pratiš, sve si bolji u tom fantaziju, znači. Da, pa da, moguće. To ne mogu da objasnim. Ja meni ne idu dobro te kladionice i fantasy stvari iz prostog razloga, i ako se ja dosta naš bavim podacima, statistikom, ja sam u sportu dosta pristrasan. Ja znaš, volim, ja volim tog igrača. Ja ću njega da stavim, brate, znaš. Apsolutno se slažem sa tobom i to je neka moja vodilja kad igram fantasy, zato sam i loš. Da. ne mogu ja da stavim sad neko, kad mi neko drugi kaže, druže, pa ja ću sam staviti, sam ću sebe upucati. Mnogo mi je lakše da sam sebe krijem nego neko ko mi je to rekao. Na kraju krajeva, ako ja volim tog De Bruynea više od svih drugih igrača, pa igrač je mi makar bio i povređen. Ali realno jest majster. Meni je najbolji igrač, ono... Baš. Najbolji, ja bih rekao, po meni najbolji vezni igrač na svijetu u ovom trenutku. Pa dobro, da, ali u principu su ti vezni igrači malo atraktivniji, jer ti više zapada iz oko nego... Ali ne znam, ja sam bio tako nekako neki levi igrači, što su naši, levi igrači i leve timove, ja ću onda sa sredine tabela, ajde da pogledam ovo, ajde da pogledam ono, tako isto igrače, neki igrači koji su meni simpatični, ja mi za neko ljudi ih ne znaju za njih. Jedno pitanje koje mi isto je bilo zanimljivo i koje mislim da je tva stranica, taj engagement koji vi imate, ja ne znam da li broj lajkova, šerova, ti si radio, mislim, kao što je rekao, Crnjanski rekao, radio si sa Mitrovićem, je li da bio Tadić ili neko koji je bio uključen? Jokanović je bio, čini mi se... Jokanović je bio u pisanoj formi pre 5 godina i to je isto na engleskom futbalu bilo jako zanimljivo što on tada nije davao intervjue za neke komercijalne portale, nego su ljudi, Guardian je preneo delove, mi smo malo napravili problem tom prilikom jer rekao neke stvari za koje nije mislio će stići do Engleske, a stigle su u roku od jednog dana i ono, bilo je ta fora, ali to je taj intervju urađen na foru, bukvalno, jasno, znamo gde sedi čovek, otišli smo tamo i nacrtali se, znaš kako je, pa ne može sad. I pristao i bio je stvarno super i bit ćemo uvijek zahvalni na tome, tako da i njegovom kumu koji ga je ubedio da uradi intervju. To je super. Znaš što sam se pitao, zato što imam osjećaj da kad pogledaš ove velike neke sportske stranice, pa i kladionice neke drugih brendova, i kad pogledaš tebe i sa tvojim stranicama, mislim da je, što meni to mnogo bitnije, ta zajednica koju ti imaš što nemaju drugi ljudi. I kako uopšte stoji, na kažem, tržište kod nas, ti kažem, sportskih blogera i uopšte takih strana, i, znaš, ili ima, koliko, kako je, da li rasprostljeno tržište, ili se tu i ti istraja i možda još neko, ali... Pa ima, ali ljudi prosto ne dolaze toliko do izražaja, zato što...
malo se po meni i plaše da izađu iz šablone. Zašto su neke naše stvari uspele za razliku od nekih drugih koje možda nisu? Prosto, mi smo hteli napravimo nešto drugačije. Ljudi danas mi da kao, ovaj radi ovako, tako ću i ja. Pa ne može tako, moraš da radiš onako kako niko nije uradio, pa će ti nešto izaći iz toga i naravno možeš biti uporan i možeš da se trudiš. Da se izdvojiš kvalitetom na kraju dana. Tako je, ali u principu ima i ti stvari da se plaše da budu autentični i na kraju krajeva da li oni pod tim nekim geslom da neće privući sponzore ako budu drugačiji. Mnogo ljudi kreće u to da bi od toga zaradilo pare. Mi od toga nismo krenuli da bi zaradili pare, već zaradimo nešto što volimo, da kažemo nešto što niko nije rekao i onda su na kraju krajeva je došla i zarada i sada nam je to posao. Da. Ali nismo krenuli zbog novca i zbog sponzora. Mislim da je engleski fudbal to pravi pokazatelj strasti prema fudbalu, ono. Mislim, da. Jedina mi je nekako stranica na mrežama koja baš na jedan slikovit, ono, super način kroz sadržaj prikazuje stvarno engleski fudbal koji je ono broj jedan, ja mislim, broj jedan liga, ono, ja dobro pratim jedno i drugo, ja čitam ove tekstove što pišete, mislim da pišu kolege vrlo često, ne samo Dule piše sve tekstove, da. A na sajtu pišu drugi ljudi, da. Čitao sam i pratim i jedno i drugo, vidi se taj strasku mater, mnogo to ima championshipa i nekih drugih liga. I onda ja sam zbog vas generalno počeo da pratim championship, ako pogledam rezultate, ako ima na sport klubu neka tekma, pogledam, znaš, ono, vratili su me kao, to je jedna kolevka futbala i te lige su baš zanimljive. I onda, vi nas, ti često svađaš, ne kada ne svađaš, nego komentarišu sa ljudima da bi pregledao, ne znam, championship nego neku drugu ligu, pa, italijansku ili, da. Nemam pojma sad, ligu šampiona, pa oni, znaš, kakvi su ljudi u komentari. Pa da, mislim, teško je to objasniti, ali postoji taj neko mišljenje sa kojim se ja slažem da recimo Premier liga nije ista ona liga koja je bila pre 20 godina i koju smo svi vjerojatno i zavolili, nego sve više postaje show, postaje NBA i onda se okrećeš tim malim ligama kao što je Championship, Liga 1, Liga 2, gde i dalje taj neki old school fudbal koji si ti zavoleo, zbog kojeg si počeo da pratiš Engleze, pa je s te strane zato se naginje možda ka tim nižim ligama, a sad ovo, znaš, ono, Premier liga, pa nose one podrške, pa svašta nešto, znaš. Ali, znaš kako oni fudbaleri vjerojatno osjećaju da žele da kao da neko, ono, da kroz njihovo ovaj izlaganje trenutno da pošalje neku poruku, ali znaš, evo, bilo je ono baš, ne moram komentarišemo kad oni kao ono dali na početku kleknu, meni je to bilo ok prvi put, ali nisam siguran da iko posle ovdje godine dana obraća pažnju to sad. Pa da, u tome jeste poenta što to nije, ovaj, ja podržavam svaki vid ono, socijalne društvene odgovornosti, jeste. To mi je sve ok, ali ne volim kad je nešto usiljeno i kada prerasta u politiku, kad više nije ona prvobitna namjena koja je zamišljena. Da, generalno marketing sam po sebi. Ono, i pre nešto krenemo nove brendove i posle na čisto hlađenju, koliko je teško održavati takvu zajednicu? Ja, kakvi su ljudi, su prezahtjevni, jel ti pišu kakav kontent žele, se svađaju s tobom u komentarima? Pa kao. Možda ti daju ideje neke za sadržaj. Da, ima dosta, jako puno. To sam baš i rekao, što je stranica, već sve ti više ljudi daje kvalitetnih ideja, kvalitetnih postova, ja sam njima beskreno zahvalan na tome što ja masu dobrog sadržaja dobijam u inbox zapravo. Ja nemam tu praksu da sad kad mi neko pošalje nešto pa ga ja tagujem, poslao taj, jer se to onda pretvori kao taguj me, šalju, znaš, ono, imamo mi neki odnos, jedan na jedan inbox, super je sve, pijemo kasnije pivo u kladionici i sve je to okej, ja njima i pomažem, preporučam ih ako im treba neko zaposlenje u kladionici, edukujem šta god, ali prosto taj deo oko tagovanja i zahvalnosti bih preskočio, ne zbog toga što ja to ne želim, što će kasnije to izmaći kontroli. Jo, čovječe, to je sad, oni mlađi, naši krisovi klinici, pošto živimo neko vreme pa huljica, čovječe, znači da vidiš, to se ono raspravlja na TikToku i nekim društvenim mrežama, da li si ti koristio neki kontent, a da nisi stavio, ako ti neko daju ideju, pa što me nisi potpisao, kao, to je internet, svako kopira, brat. Razumeš, ako si, bukvalno svako kopira. Ali ajde, možemo crni dalje. Pričamo o nekoj saradnji sa brendovima. Koliko su domaći brendovi spremni za saradnju i neke dugoročne saradnje sa kladionicama? Neću za kladionicama, koliko su brendovi spremni da podrže takav neki, kažem ti, projekat kao što ste vi, koji malo i edgy i ne plašiš se da ono, napišeš kako što misliš i vjerojatno ima psovki i kapiram da su ljudi u komentari vrlo često, znaš, hoće da komentariš u diskusiju. Diskutuju komentari, brendovi, što smo naučili, znaš, vole taj brand safety, njima je taj sigurnost brenda jako bitna. Imao si, na primjer, da vrlo često zato nisu, neću da raditi, ne znam, sa nekim velikim stranicama kao što je Negujmo, pa Tarzanija. Vi ste negdje čak u toj, koji kategoriji takvih stranica? Pa po slengu, da. Da, po slengu, jest.
Pa u principu da, slažem se sa tobom, međutim uvijek imaš brendova koji su spremni na tako nešto i od prvog dana su tu da se naslone na tvoju priču, jer kapiraju da ako ja imam jedan sleng i ako zbog nekog plasiranja njihovog proizvoda promenim taj sleng, da to neće biti isto. I prosto, jer se ja obraćam svojoj publici, a ne njihovoj publici. Mislim da je tako i treba da bude. I onda dođu, bilo je primjera, naravno, i ovih što si ti pričao, taj neki brand safety, da kao ajde malo ovo izmijenio. I onda kad vidite da to nije to, kada drugi put sarađujemo i kad ja to uradim na svoj način i kad to prođe mnogo bolje, onda kao aj pa dobro, ajde, ok, ovako ćemo u buduće da radimo. Tako da, u principu imaš i ovakvih, imaš i onakvih. Šta sam teo da kažem? Teo sam da kažem da postoje i brendovi koji ne žele sa tobom da sarađuju ili nemaju te u vidu zato što ti sarađuješ sa drugim brendovima. Ili, znaš, ja to u velikoj meri ne razumem, razumem jednim delom, to mi je okej takođe, a s druge strane imaš i brendove koji sarađuju, koji toliko rasipaju taj fokus svog reklamiranja da mene boli to da gledam, a ti koji si tu sa ciljnom grupom koja je ono, sve što njima treba, ono, ko vidjet ćemo, znaš. Da, mislim, to često problem je taj... Ali hoću da kažem da je to pravilo verovatno, ja sad ne poznajem, vi ste mnogo, mnogo bolje plivate u tome, da je za to pravilo i za neke druge niše i da ima i tih primjera i u drugim branšama. Da, ima to kod nas isto, znaš, neki brendovi bi više oni budu ekskluzivni, ali taj problem kad se ti zavežeš za jednog brenda, za jedan brend, ti nužno varaš tu tvoje prativaci, kad tako si ti je niša kao i mi, njima je bitno da što veći broj klijenata bude kod tebe. Jer jedno prostog razloga i oni treba da se nadmeću sa tim drugim ljudima koji su tu i da budu, znaš, mnogo je, taj ja mislim, da bar mi tako razmišljamo, mi nemamo ekskluzivitet sa njenim brendom jer smatramo da je taj način ti svoj kredibilitet umanjuješ i vežeš se za jedan brend. Mislim da treba da radiš sa svim koji su na tom tržištu i da oni vide tvoj, kao tvoj još jedan kanal gde mogu da plasiraju sadržaj. Pazi, ja uvek kažem da ne postoji savršena kladionica, postoji. Jer da postoji, ugasili bi je... Znači, da postoji, ugasili bi je za dva dana. Svaka kladionica ima nešto dobro. Nismo svi ni isti igrači. Neko voli da igra kazino, neko voli da igra brojeve, neko voli da igra sportsko klađenje, ovo ono. Za svakog postoji nešto u nekoj kladionici. Da. I sad, ako ja reklamiram samo jednu kladionicu, moj kredibilitet će se urušiti, jel tako? Ako istaknem sve one dobre osobine od neke kladionice, sutradan od druge, pa to i već ima neku težinu da ti možeš da kažeš kao, ej, ovaj zna šta radiš, na šta priča, i ta kladionica je stvarno dobra u tome. Šta je on rekao? Da, pošto ja vas gledam kao nišni mediji, kao i netokracija, okupate druge ljude i kao taj gentleman's club, da kažemo. I na što mi zanima? Jer kad pričamo o saradnjama i generalno jel se javljaju brendovi van sporta ili van kladionice, na primjer, evo ti, kažem ti, muški brijač ili, ne znam, brend piva, brend viskija, jel se javlja tako neko da saradnju sa, jel ti se javljao neko za sada? Da? Do sada ne, ponude inbox. Da, ponude inbox. I nešto mi još zanima, prvenstveno kad krećeš i kad si mali, ti moraš da cimaš i druge ljude za sponzorstva, za partnerstva, jel sad malo drugačije, sad dolaze sami bar? Pa dolaze, s tim što ja nisam imao taj neki utabani put, obzirom da sam radio već u branši pre nego što sam krenuo, imao sam dosta kontakata i onda je, kada je sve to krenulo, prosto se kroz neku kafansku priču to zarolalo sve i bilo, ajde, hoćemo, super. I mnogo je lakše kad ti kreneš sa jednim, dva brenda, pa se onda sve nasloni, kad vide malo kako to sve funkcioniše, da se može, da to radi posao i da donosi neke igrače kladionicama, mnogo onda lakše, ali treba biti taj prvi koji će da uđe pa da bude malo i vizionar i da, da ima hrabrosti da uđe u jednu takvu priču, tako da u principu je tako bilo. Da. Pazi, mislim, činjenica je definitivno da si napravio svoj nišni medij, kao što kolega Tadeć rekao, mislim, i sjajna je stvar, apsolutno. Pa nas zanima ono, čisto da nam objasniš koliko ti je iskustvo, radio si u Novomatiku 4 godine, čini mi se, ako ne više ili već taj neki period, koliko ti je to iskustvo marketing menadžera i kvotera tamo pomoglo na neki način, da li ti uopšte pomoglo da napraviš svoje nišne medije? Šta znači kvoter? Kako se uopšte prave kvote? Ja sam radio 2 godine kao kvoter, bookmaker, kako već ko hoće da zove, i 2 godine kao marketing menadžer. I to je bukvalno, posebno to iskustvo kvotera je bilo
presudno da, da se ovako nešto napravi, jer znam kako funkcioniše sistem iznutra, znam kako se, što se kaže, prave kobasice i kako se ovaj, formira ponuda, kako se primaju tiketi, kako se obrađuju tiketi i većinu stvari znam. Nije u svakoj kladionici identično, ali u principu po istom principu funkcioniše. Tako da znam i kad me neko pitam, dosta ljudi ovaj, me hvali da im odgovaram na poruke, da im pokušam objasniti zašto im je neki tiket rezultovan tako kako je rezultovan, zato što znam sve te stvari jer sam radio u kladionici i znam kako funkcioniše, tako da je to bilo od presudnog značaja da prenesem neko znanje i da edukujem ljude u tom smislu, pa samim tim i ti si primetio te tekstove na sajtu koje sam ja pisao i koji objašnjavaju kako funkcioniše live klađenje, zašto im je nestala neka kvota, da to nema veze sa kladionicom jer ljudi su prema kladionici jako ostrašćeni u tom smislu, a odmah je, lopovi su, sad su namerno ugasili zato što će doći ovaj kesir. Zato što su očekivanja velika. Da, a oni ne znaju da im kvota stiže iz negde iz Austrije, sport radar, bet radar, razumeš, i da se negde tamo nešto prekinulo, ugasilo i samim tim je kvota nestala. Ne, on je baš gledao tvoj tiket i tebi je ugasio kvote da ne igraš. E, pa baš zato sam ti pitao, mislim, jako je, pazi, to je čitava jedna industrija, kako? Generalno gledano, znaš, mora da postoji neko znanje da bi ti ljudima to plasirao kroz koji god sadržaj. Mene je to uvek interesantno, znači kad gledam ljudi koji pravi kvote, vjerojatno sediš, znači naše kladionice, oni imaju ljude zaposlene te kao bookmakere, kažu kvotere, koji prave za njih kladionice, je li to ono, kako to izgleda, jer ti sediš, gledaš neke statistike od prethodnih mečeva, pa daš kvoti ili ti kao što ti rekao dolazi, uzimaš neko? Dolazi ti sa eksternog feeda i sve ti to naravno prolazi kroz tvoju neku matematičku matricu i ti onda prilagođaš svojim payoutima i koliko želiš da ti kvote budu jake, ali sve to prolazi kroz matricu jer ti ako pomeriš recimo tipa keca na Liverpool, automatski se pomeraju i kombinacije iz keca u keci, sve, znači ta matrica mora savršeno da funkcioniš. Znači sve kombinatorika. Ja kad vidim te sad kvote, kakvih kombinacija ima, to je, znači ništa mi nije jasno. Vrlo, ali to nigde ne postoji. I da, to si ti pričao isto, da sam da pitam, kako je moguće, zašto postoji samo znamo što kod nas? Pa ili... zato što je Srbija premier liga za klađenje otprilike, iako nismo nešto pretarano bogata zemlja, šta više, obično su ta tržišta malo siromašnijih zemalja jako pogodna za klađenje i za ovu vrstu industrije. Da, te vrste igara nigde ne postoje praktično u svetu, postoje neke kombinatorike, bet builder i to, ali ovakva vrsta ponude, ti imaš preko 500 igara u ponudi, to nije normalno, gde, daću ti najbanalniji primjer, u jednoj kladionici je bila ponuda keci od 2 do 3, keci od 2 do 4, keci od 2 do 5 i onda ti neko piše, brate, nema keci od 2 do 6. Znaš, to mu pravi razliku. To je ključno. Se igrači razmazili u toj nekoj meri i onda, a problem je dobrim delom i u tome, ajde, tu vrstu praćenja razumem, gde kad jedna kladionica izađe sa jednom igrom, ako je onako ona neka mainstream igra, da tako kažemo, odmah i druge prate. Moraš imati što ima konkurencija, znaš. Absolutno. To sam baš, mislim, ako se slažeš baš to da pomenemo, bukvalno taj boom tržišta klađenja u Srbiji, čini mi se da nikad više nije bilo i ulaganja generalno u marketing i plasiranja kladionica, ponuda, toliko, znači... Da, neki voucheri, free metodi. Voucheri, free kvote, ove, upalim Arenu Sport, ono da odgledam, više nema, nekad je čak i bilo reklama za neke brendove, ono nebitno, što kaže kolega, ono brijači, tako, ne, sad su isključivo samo kladionice, i to su bukvalno mini filmovi koji te uvode u neke priče, mislim, kako komentarišeš to? Kao da si ono noć reklamoždera. Da, to je to, bukvalno, znači, kao, postalo mi je neverovatno. Pa jeste, da, u principu, kao što sam i rekao, jako je zanimljiv taj fenomen, recimo, evo, ako poredimo nas i zapad, tamo je kazino, recimo, mnogo dominantnije od sportskog klađenja. Kada gledaš kazino, to je da odemo, na primjer, u kladionicu, da se kladimo na rulet ili neke stvari, ili, to ili su to neke igre? Kazino? To su igre, ali sad, ajde, ja sam se pre svega fokusirao na online. Aha. Znači, online kazino, da li je rulet, da li su slot aparati, odnosno slot igre. Kazino je mnogo dominantniji, recimo da je taj negde odnos 70-30 u korist kazina. Evo, ovde je obrnuto. Ali trendovi će doći sa zapada ovde kod nas, pa će, neće sportsko klađenje izgubiti na svom obimu, samo će se taj odnos malo pomeriti u korist kazina.
Tako da, šta si me pitao? Da. Pričao, da, ajde, možemo da zadržimo ajde, tu. Ajde. Oko toga, znači, online klađenje i kod nas se više prisutno. I vidio sam da su i počeli da prave te, kažem, igrice i domaće mm-hmm. kladionice. Ne, zašto te kolega bio pitao, otkud sad toliko tih akcija ili free betova? Mi računamo da. Vjerojatno da je to neki način da pokušavaju da privuku korisnike, a opet smo mi dosta siromašnije tržište, pa vjerojatno ljudima znači sve te stvari. Čini se sad da možeš da se kladiš doslovno na sve ono što bi rekli u William Hillu u Engleskoj, kao kad će Alex Ferguson da stavi žvaku u usta u kom minutu. E, bukvalno mi je sad tako došlo, čini mi se tako da je tržište bukvalno na sve živo. Pa da, postoje, ajde kažem, kao i generalno neki koncept marketinga, postoje kampanja akvizicije i kampanja retencije. I sad ove nove kladionice kroz te free betove pokušavaju da akviziraju nove igrače, da ih privuku tom nekom ponudom i to je apsolutno okej, dok ove kladionice koje funkcionišu tu već duži vremenski period ili funkcionišu već nebitno koliko, one kroz te free betove i akcije pokušavaju da rade retenciju i da te igrače održavaju. Kao što ste i sami rekli, da. Ima ih mnogo, naravno da se bore jedni sa drugima da ovo je malo tržište, ne mogu igrači da se dupliraju i prelivaju, naravno zapravo i mogu, ja igram u 5-6 kladionica, ali u principu ću ići tamo gde mi je atraktivnija ponuda. Ono što konkretno se meni ne sviđa i što nije zastupljeno u dovoljnoj meri, a to je možda taj neki jedini recept sa zapada koji bih ja uzeo, to su neke personalne promocije gde tebi kladionica u toku jednog dana ili nedelje šalje, ej, Vladimire, ova promocija važi samo za tebe, ako uplatiš to i to, dobit ćeš to i to. To mi fali mnogo. Dakle, slušam tebe, to ti kao i još si pričao o kampanji akvizicije retenzije, to ti je i u svakom ono, prodaji softvera je bilo način na koji ćeš da držaš i privući nove korisnike, a ovo što si pričao, mislim da je to ni kod nas, jedan e-commerce još nije uspio da uradi, ni kod nas, ne samo kod nas, da dobiješ personalizovanu ponudu na osnovu tvojih neki lojaliti stvari, ovo je za tebe, ovo je ovako, ali mislim, da li je to trenutno komplikovano, ljudi nemaju vremena tehničkog znanja da se bave s tim ili s nekim, ali to jeste svaki nedostatak i u nekim drugim industrijama, ne samo kod... E pa drago mi onda što smo se ovako da pričao, pošto ja imam, ajde da kažem, znanje i iskustvo iz jedne dosta uske branše, a vi ste ipak doktori za neke druge stvari i neke druge stvari, tako da mi je zanimljivo da čujem iskustvo iz drugih branša. I ovdje, kolega, što je da pričamo o fenomenu klađenja, mi smo malo prepomenuli, vrlo malo po malo se povede neka kampanja kako je klađenje štetno, kako to uništava, kako treba da se, ne znam, više oporezuju kladionice, kako treba zatvoriti i vrlo često neki ljudi budu vokalni bez nekih, kažem ti, validnih razloga da se to stvarno desi, jer što ti kao i, ne znam, ne kažem, i alkohol, i cigare, i bilo šta drugo, to me gledalo isto neko toj kategoriji, ako ćemo pričati stvari koji su štetni, čak i slatkiši, i peciva, i svake gluposti koji su štetni. Kako ti generalno gledaš na to, imaš ti neko tvoje mišljenje oko toga, jer ovo je prvenstveno posao. Tako je. Imam, naravno, u principu nisam ja taj koji će sigurno reći, kladite se ljudi, to je zdravo. Naravno da nije, ali... To je zabava, to je show, to je industrija zabave i mislim da svako ko se kladi sa nekom merom, ja polazim od sebe, nikad nisam igrao za novac koji nemam, nikad se nisam protezao duže od onoga koliko sam dugačak, ali slažem se apsolutno u toj nekoj meri da je potrebnija neka ozbiljnija regulativa kada se toga tiče. Ukidanje i ta neka priča je za mene klasična demagogija, ono, u fazonu da kupiš neke glasove, neki baba koje sede kao, on priča, treba ukinuti, to je pošten mladić. ali potrebna je ozbiljnija regulativa, jer je ovo pre svega ozbiljna grana industrije i, pa kažem, privrede, od koje država pre svega mnogo može da profitira. Sad, ono što je meni, recimo, zanimljivo što svuda, dosta primjera imate državnu lutriju koja je dosta jaka i dominantna u svojoj zemlji. Zašto mi to nemamo? Zašto se time neko ne pozabavi? Mislim da bi to bilo jako zanimljivo za vidjeti da državimo svoju kladionicu i da reguliše tržište, da se zna gde se mogu otvarati uplatna mesta, da se zna ko plaća sve. Mislim, na kraju krajeva, koliko ljudi je zaposleno u tim kladionicama? Sve kladionice su krenule kao porodičan biznis. Da. Tu bi isto pomenuo, mislim, ajde kad već govorimo otvoreno o tome i humanitarne akcije koje su pojedini pokretali, dakle, znaš, ipak je
to, i tu se dosta novca ulagalo, setimo se i onih poplava i mislim, pandemija koja je došla. Da, kladionice trenutno jesu jedan od glavnih, kažem, donatora raznim i klubovima i sponzorima i slično. No. Ono što se meni sviđa kod tebe na stranici, jer ti nikad nisi sad ovaj... ono, nisi, pričat ćemo o tome, nije nužno da ti ljudi igrajte ovo, nego ti daješ neke svoje predloge ili slično i sve manje tih stvari koliko sam primetio. Pa ja sam loš kladionica, da, ja imam strast. Da, i znači ono što smo vidjeli, da ti stvarno dosta edukuješ ljude, kako god to značilo, znači da se odgovorno klade i šta znači ovo i šta znači ono. Jer i klađenje samo po sebi konkretno izbor pojedinca, znači ti tako možeš je. I ne moraš da nešto. Ali kad imaš neki, što kaže kolega, ono edukativni kanal na internetu kao što ti radiš, opet mislim, naš, ja sam, što tiče tih stavo, ja sam smatram da je dosta, pa čak i ove korona je ludnica, mislim da mnogo više treba dati odgovornosti pojedincu i sad to. I za mnogo stvari koji će da se ponaša kako hoće, kao i za legalizaciju marihuane, kad već pričamo o tome. I onaj ko se nije, ja bih apsolutno podržao legalizaciju marihuane, jer to bi dekriminalizovao neke stvari, nadam mešamo žbabe i žaba, da hoću samo ti kažem da to treba bude odgovornost na pojedinca, jer onaj ko ne ide u kladionicu, njemu to ne smeta, onaj ko ne konzumira marihuanu, to njemu dalje pa imaš smeta, primere da. Za, ne znam, kiči, šun, druže, niko tebe ne tera da to tako gledaš. Je, upravo, ti dođi, pusti se i pusti Baha. Pa ti jednostavno imaš izbor kako ćeš ti, sve ono što se legalizuje, kao što i kolega rekao, ulazi u neke tokove industrije, samim tim i transparentnost novca, svega. Prosto... da se Amerika sada otvara za klađenje, da su postaju ti sports bukovi koji se pojavljuju, da imamo par velikih igrača i da oni očekuju, mislim, sad to će biti ogromne pare, mislim da već desetak zemalja, prvenstvo i New York i znam da je Pensilvanija i još neki su dozvolili klađenje i da su iz Barstulsa bukvalno imaju taj svoj sports bookers i da je, da će tek, mislim da će tek vjerojatno to tržište da skoči, vjerojatno tržište iGaminga koji je sad da. Isto nevjerojatno popularan. Ali kako? Dalje mi se čini da ima nekih zemalja koje imaju zabranu na to, mislim sila, poput Turske, ne znam da se to nešto promenilo, da li oni dalje imaju zabranu klađenja. Koliko pa tako sam ja nešto čuo, ali iskreno nisam imao previše dodirnih tačaka sa Turskom, u Istanbulu sam bio pre 10 godina, na moru nisam bio tamo, tako da... Ali mislim činjenica je da se prosto znači, tržište otvara. Znači, uopšte kad si pričao, koliko uopšte lako pokrenuti kladionicu danas? Kad si pričao da ono, bi trebalo da mažu se više možda reguliše, prodaje na mesta i to, ako ćemo da otvorimo online kladionicu, ili vjerojatno postoje neke regulative i za kako to? Kako ne, pa moraš imati sertifikat od VTI-a, moraš imati određene, moraš uskladiti određene procese, postoje fiksni troškovi otvaranja online kladionice su pre svega ogromni, veliki, ali ako znaš šta radiš, mislim da može da bude dobra priča. E sad, problem je taj što ja kada bih otvarao online kladionicu, verovatno ne bih to uradio u Srbiji, zato što je pre svega i dalje dominantno land-based tržište gde dominiraju uplatna mesta. Jer ti ne možeš da praviš dobar rezultat na online-u ako nemaš uplatna mesta, jer prosto ljudi su i dalje vezani za cash. Ja mislim da ljudi generalno vole kladionicu zbog te socijalizacije, jer ljudi sede, svaki dan svaka kladionica ima više onog kafić, i kafići su bolji. Pa ono, može da se kaže da je kafana 21. veka. Pa jeste, znaš, ono... I bolje su od pojedinih restorana. I jesu bolje su od nekih pojedinih restorana, znaš. Mislim da je to ta cijela industrija zabave sad napravljena. Tako je, apsolutno se slažem i da principo, evo, pre 3 godine sam bio na Malti gde većina kladionica velikih ima svoje centrale i to ti kad odeš u kladionicu tamo, ne znaš, to neki kokošinjac ili je kladionica, ali, znaš, tako izgleda ovde kod nas, kad uđeš, ono... Da, to kod nas djelo i sad taj iGaming, znam da je mnogo kompanija je registrovano tamo, isto s Malte, da ima ovde predstavnično da prave online igre, da kažem, za kladioničarska online igra za ceo svijet. Vratio bi se opet na ove reklame i onaj boom, kažem, koji je na TV-u. Kako komentarišeš ovo angažovanje poznatih estradnih ličnosti, što u samim spotovima, što na Instagramu? Generalno, nekako mi je to onako možda deluje nekad i neukusno malo i ne znam sad. Deluje tebi, ali sa strane kreative. Dobro, naravno, znam. Pa iskreno, meni se ne sviđa. Ne mogu ja sad da se pravim da bi to nešto odgovara. Naravno, neko je to uradio smerom, pa je ispalo korektno i okej. Okay. Neko uradio i preko mere i onako da to bude i kič i šun na kraju krajeva. E pa baš to. Više mi je zanimljiviji taj fenomen kad ti ne znam ko tih starleta recimo reklamira tvoju kladionicu i to. Imao sam neke razgovore sa ljudima koji su bili unutar tih kladionica to, i kad mi kaže da neka ta starleta kad okače ovo ono na story link neki,
sa pet puta više pratilaca nego što recimo ja imam, i kad sam ja bio okačio, konverzija je 10 puta veća sa moje strane nego naša. Upravo zbog te zajednice, znaš, koje ti okupljaš, a nego koji ljudi koji prate, ne znam, neku pevačicu, ne verujem da su to, to su vrlo, da ljudi sad su nužno naš ovaj vole da se kladi i slično, ali mislim da oni idu to, znači ono muškarci, ona je lepa, to je kao ono penal, znaš, sad. Pa da. Ali mi nije to, i dalje čekam da se nekad penali omaši. Pa, i dalje čekam da neko napravi neku vrhunsku kampanju koja će da izađe iz šablona, tipa, ne znam, jako su mi zanimljivi, ja pratim malo i te ovaj, strane kladionice, šta radi u marketingu, recimo Paddy Power, šta radi sa Crouchom i to, to su meni fore, to mi to je ono, fore, znaš, tako zabavljaš svoju ciljnu grupu, tako akviziraš igrače, to im je zanimljivo, i dalje čekam da to neko uradi. Bilo je jako finih i zanimljivih, ali fali mi nešto. I meni se čini da je to prava stvar, znaš, ono, izađeš na teren i sad, bukvalno to, to uradi, a ne ono, znaš, poistovećujemo se sa nekim, ono, bukvalno kičevima. Pa mislim, da, ako ćeš da gledaš što nekog prepisuje od Engleza, brate, pa, nemoj prepisuje te od upravo bugara. Upravo to. Hejno, isto, onda smo baš pričali, sad se pojavljuju na internetu i ne znam da li je uopšte legalno ili nije legalno, ovi tips profili, sve više i više ih ima. A, to, to nam je da, fenomen, bukvalno. Jeste, i kako to uopšte funkcioniše, i ono, da li je legalno i da li šta li nije, kako ti gledaš na to? I ono, znam da je to sad postalo baš kao dojave jače, i ostalo. Pa, jel postoje uopšte dojave? Ovdje? Ja mislim da ne postoje u tom nekom smislu da ti sad ona javi, je, odigraj na Colchester iz 2-1, možda ti javi kum koji igra u Javoru, brate, danas ćemo malo da slabije, znaš, na teren da izađemo ili tako nešto, to mi je okej, okay, ali tako neke dojave da ti ovaj šalje seriju B iz Keca X, to su za mene gluposti. Da, ja sam neko vreme bio reklamirao takve profile, ali one za koje sam mislio da rade negde okej okay posao, u smislu, okej, okay, onda su se oni žalili kao fazona, a ovaj pogađa samo kod 1.40 i to. Pa dobro, ono, kao 1.40, znaš. Bolje mi je taj fazon kad neko radi konstantno, jer klađenje ko hoće da bude u profitu je ozbiljan posao i jedan maraton, nije sprint, da ti sad neko da kvotu 900, pa ćeš proći, znaš. Onaj ko se reklamira i tako je večeras kvota 900, prolazi 100%, što mislim. Meni nisu sporni ti profili, sporni su mi ljudi koji plate nekom za kvotu 900 i veru da će mu rešiti sve životne probleme. Neće, a to je upravo i posledica onoga što smo i pričali, zašto klađenje ovde uspaja, jer se ljudi nadaju da će im ta jedna kvota rešiti sve životne probleme. A ja mislim da je to dosta oslikavanja sliku Srbije, mi sad čekamo da neko nešto reši. To, upravo da. To. Kad političar ide, kaže, on će nam dati ovo. I država da uradi nešto. Država da uradi nešto, jeste. I pare da padnu, ako mogu, pa onako da se stvore. Da. Znači, kako znam neki, ili imaš neki prosječan profil, ono, profil prosječan kladioničar u Srbiji? Ili ima neke godine, ono, između 30-40? Ili 7-70. Pa ne, ima dosta, dosta. Pa ja sam svoj prvi tiket odigrao tipa kad sam imao 12 godina i to je bilo ono naš ušćale, ta pa odigra nešto, pa ono, na kraju krajeva kladionice nisu bile toliko rasprostanjene ni u toj meri razvijene u to vreme, to je neka 2000-te ili tako nešto, pa smo igrali onu sportsku prognozu, pa naš, ja igram s Ćaletom, pa odigram nešto očigledno, kažem, nemoj to, to će svi igrati, ajde da igramo na drugu stranu, da, znaš, jer ako imaš kao ovaj Pantić u tesnoj koži. Biće da, neki pogodio slepac, 13, sportska, da, da, sam ja. Pogodio prečku. Da, prilike tako. Jeste, sećam se. Uglavnom, ovo pojmo još nekad, ono, osim onog šta te očekuju, pitanja, bio si sad u Mađarskoj na Euro, da. To je to prvi Euro? Jeste. Kakve su iskustva i kako generalno uopšte bilo sad zbog ove pandemije? Mislim, da, generalno samo organizacija. Da, naježio sam se. Znaš koliko je bilo dobro, neverovatno. I to je onako ispalo spontano, u tom nekom smislu da ja to nisam planirao mesec dana napred, nego smo otišli prvo Dule i drugar jedan Nemanja, smo otišli prvo na Euro U21 jer smo skapirali u Sloveniji, nam je finale, treba nam taj zeleni sertifikat, tajde da odemo da pogledamo Portugal, Nemačka, igraju odlična utakmica i super je i tamo bilo. I onda smo skapirali, gledam, pa je 23. Portugal, Francuska u Budimpešti, idemo i dogovorimo se tu nas par, nas tri drugara išlo i oni su vodili dva klinica, zamisli klinice, bojica po 7 godina ulaze ovako na stadion. Spektakl. Znači, jeste bili s Portugalcima? Pa bili smo na tribini sa njima i bukvalno kad je išla ona zastava, preko cele tribine budeš ono ispod zastave, baš je show bio i jako je dobro videti sve to, da vidiš kako
jedna kultura odlaska na stadion može da zaživi i da, da funkcioniše tako, bez da ono bude bilo kakvih incidenata, bilo čega, da se pije pivo na tribinama, da niko ne pravi nikakva sranja zato što je popio ili nešto, znaš, ono, nevjerovatno nešto, baš, baš je doživlje bio. I onda već kad sam bio u tom nekom zanosu i video sam da se utakmica igra za tri dana, sam produžio boravak i ostao da gledam Holandija Češka. Da, vidim da si iskoristio to i za sadržaj na, da, na stranicama. Da, pa meni je to prosto zanimljivo i možda je to neki plan, možda i za budućnost, da se... Jako mi je bitno da, to je, ajde kažem, neki usputni karakter cele priče, da se ljudi oslobode, jer ono, naš, svi se tripuju, oj, kako ću ja da kupim te karte, kako ću da budim pešte doći. Druže, kreni, radi, sve ti samo ide na kraju krajeva i kad dođeš tamo, ne znaš nešto, pitaš nekog, ljudi su preplašeni u tom nekom smislu da neće znati nešto da urade. I na kraju krajeva ni da ni nemaju toliko novca da, da priušte, to nije stvarno ni preskupo. Ako toliko voliš fudbal, onda ti neće biti to skupo, jer moraju da postoje i prioriteti. I prosto mi je to neka bila ideja da se ljudi oslobode, pa sam kao pravio te tutoriale kako da kupiš kartu, šta da vidiš kad sveću Budimpešti, ako sad ono, naš, neko će reći kao vidi ovaj kači stolje kao da je ono Gvatemalu otišao, pa, ne dobro, u Budimpešta, ali dobro, nekome je to Gvatemala. Jeste, jeste, da, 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 pogotovo prosječno ljudi u Srbiji koji generalno nisu sad nešto da putuju svuda ili slično. Yes. Ali ovaj, nekad tako razmišljam, znači, ja sam prestao da idem na fudbalske utakmice zbog sva, Zvezde i stvari ovde, znači, ne mogu, neću da razmišljam o nekim stvarima. Da. I uvek sam njega voleo i ponekad i ta američka kultura, koliko god mi, ono je, znaš, kaže, oni navijaju, da, oni imaju kulturu odlaska na stadion, yes, i klope i pravljenja i druženja i svega, znaš. Da, tako da uvek se razmišljam šta je bolje tačno, znaš, da li ideš normalno na tekmu ili da ono s porodicom, s društvom, ili sad ideš da skačeš i da... Pa, pa, i meni je ta mirnija atmosfera. Najbolje mi je Engleska, ono, fazonu, tamo ti prosečna baba zna više o fudbalu nego ovde neki treneri sa belicencom. Istina. Dobro, to je tamo njima stil života. A, to je i tradicija. To je. Stil života i tradicija. Ali super mi je ovo baš što razmišljaš o tom, da kažem, sportski turizam i edukacija, pa, da, u tom smeru. Pa da, to je neka ideja i plan. Sad čekamo da vidimo šta će biti sa svim merama i da, sa onim što nas prvo čeka. Da. Prvo što smo hteli da uradimo su dva neka plana za jesen. Jedan je Engleska, pošto to do sada nisam bio i to mi ono baš... sramota, ono. Oni su sad ukinuli sve mere danas, od jutros. Jel? Da, kod njih je sad, mogu na utakmice 100% dolaze. Ništa, posle podcasta ti je lepo. Pa lagano. Pakuj se. Kaži mi za ulazak u zemlju, jesi to čitao? E pa ne, za to ćeš dalje, vjerojatno mora biti u nekom karantinu, ali e, to mi je, da, ono baš... Ali vjerojatno će da promene nešto. Pa ja ali si isto nadam. Ali sad za ljude koji su tamo, mere više ne postoje od jutros. Hteli smo jednu turu takođe isto, ono tipa 4-5 dana u Češku da odemo i da, aha, se gledaju, ne znam, Dukla, Pardubice, Slavija i da se organizuje neka čak i pivska tura. Baš onako, to je taj, što si ti rekao, gentleman's club. Da. Pa to jeste, to jeste. I evo, za kraj, pošto si rekao neki planovi, koji ti je omiljeni tim ili omiljeni tim koji ti voliš da pratiš iz ovih manjih liga? Iz manjih liga? O, pa dosta toga volim da pratim sad. Morali bi još sat vremena. Da, pričali baš o Engleskoj, o premiershipu. Volim Everton, onako više od drugih. Ej, došao mi Benitez sad. Da, nisam baš nešto oduševljen. Ali nisam sad neki zagriženi fan, jer prosto ne mogu da se povežem sa nekim klubom koji je stranost, koji ja nisam odrasao. Apsolutno, slažem se. Ja, oni su mi simpatični, eto, više od drugih i to je to prosto. Zagotivio sam ih zbog Cahilla, zbog te neke generacije. Imali su oni par zaista simpatičnih igrača kroz svoju istoriju, pogotovo noviju istoriju, ali ne možeš da se boriš sa onim velikim, mislim, nema to. Nema šanse, da. Pa dobro, pazi, oni godinama najavljuju neke, došao je taj Moširi, pa prave novi stadion, pa se tu najavljuju kule i gradovi, vidjet ću na kraju šta će biti. Da, dobro, ja mislim, ja ostajem uz Arsenal, samo pitanje, ono, što oni igraju trenutno je žalostno, šta da se radi, tu je šta je. Sem toga, da li još nešto za stranice, za sajt, da li razmišljaš možda o nekim drugim formatima ili tome, da, slično? Da, evo sad ću vam reći, planiramo, a neću sad nešto pretjerano detaljno otkrivamo, planiramo društvenu mrežu za kladioničare, kockare, burazere i ostalu. Za ljubitelje sporta isto tako. Da. Čekaj, možemo kažem da ovo je ekskluziva? Pa neku ruku, da, pošto planiramo da krenemo odavde, pa tipa onda centralna Evropa, možda i Amerika, prosto planiramo, jer sada kada kladioničar prosečan hoće da sastavi tiket ili da prati tiket, on otvara 5-6 tabova, da vidi rezultate, da vidi B365, da vidi možda na burazer šta je neko tipo, da vidi na Facebooku neke grupe što ima, ovo će sad sve biti na jedno mjesto. Super, to mi je baš cool. Kapiran će biti uvezano i sa stranicama. Sve će biti uvezano, bit će takmičenja, neki social kazin, ma
Svaš. Show. Ništa, da čekamo reportažu iz Engleske, nove intervjue. Mare, bi ti dodao. To, mislim da je to, da sam stvari smo pokrali. Da smo prešli. Ništa, Vlado, hvala ti puno što si bio naš gost. Ja se nadam da se ono, čujemo bar preko maila za neke nove tekstove, a možda i podcast. Naravno, volao bih da odeš u Englesku, ako se to ostvari, srećen put. A mi ono čekamo novi sadržaj na stranicama. Hvala vam na pozivu, hvala vam na lepim željama i baš mi je bilo ovako ugodno i brzo je proletalo. Ono. Oko nekih 50-ak minuta, tako pa da sam tamo. Da. Trudimo se, znaš, negdje između, ne preko sati 10, ali ovo je skroz. Znam da je to problem. Kad je fudbal i sport u pitanju, čekali smo ovaj trenutak. Da smo pričali samo o fudbalu, ono, bez ovih, ovih nekih stvari, mogli bi da pričamo do sutra. Znaš, ali prosto morali smo da pomenemo se. Ništa, hvala ti puno još jednom, zaista što si bio naš gost, a eto kažem, mi ostajemo u kontaktu. Hvala. Ljudi, hvala vama što ste ostali s nama do kraja. Stranice Borazers.net i Engleski fudbal svakako zapratite na Instagramu. Pogledajte i sajtove, bit će u opisu profila sve. Office Talks možete pratiti pored YouTube-a i na Deezeru, Spotify-u, Apple Podcastu i Google Podcastu u audio da, formatu. Da, i ukoliko se kladite, radite to odgovor, znači sada imamo poruku iza kraja. Tako je, kao zaključ čitave priče. Mi se čujemo i gledamo u nekim narednim epizodama. Pozdrav. Ćao. Dragi slušaoci i gledaoci, hvala što ste ostali sa nama do kraja epizode, a pogledajte šta smo još spremili za vas.